stignemo zajedno. I... Wow, ovo je zlatni žele od kole. Hej, stani, igramo pošteno. Uzmite prvo kartice. O da, ja ću da ga jedem, super. A ja ću moći da ga poližem. A ja imam, a ništa? Kako? Ko je smislio ovu karticu? To nije fair. A ja mislim da je sve kako treba. I rado ću probati ovaj žele. O, baš je ukusan i lijep. Divno. Zadovoljna sam. Jao, šta se dešava sa mom kožom? Wow, postala je zlatna. Ogo, i ja hoću takvu. Sad ću probati. O, da, ukus je neverovatan. O, kakav neočekivan poklon. Uvek sam sanjala o zlatnoj kruni. Šta? Čak ni moja kruna nije zlatna. Daj ovamo žele. Hej, to nije fair. Ti imaš karticu, ništa ne možeš da ga jedeš. Wow, kakva prelepa haljina. Čak je bolja od Britnine. Pitam se šta će se desiti ako popijem sav žele. Da vidimo. Oho, neverovatno. O takvom nakitu sam mogla samo da sanjam. O, zlatni prstenovi minđuše i ogrlice. O, ostvario mi se san. Sad sam bogata. Ne, niko ne sme da bude bogatiji od mene. Kakva to lepotica plače, Jeli? Ovo je za tebe. O, wow, hvala. Oho, neverovatno, kakva devojka. Britney, izvinjavam se. Predomislio sam se. Ćao, lepotice. Ovaj poklon je za tebe. O, hvala. Šta se to dešava? Drago mi je, sam Brian. U čemu stvar? Ja sam Mandy. Izvinjavam se, pogrešio sam. Gde ćeš, stani? O, ne. Izazov se završio i moje lepote nestalo. Mamice, kako je strašno. Devojke, uzmite kartice. Da vidimo. Ja nemam ništa to. O, ne želim ništa da ližem. Da, jedem to. Da li se šalite? Ne, nema šanse. Jane, ti počinješ, hajde. Dobro, poželite mi sreću. Mamice, ovo je najljuči čips na svetu. Veoma se plašim da ga probam. O, jao, kako peče. To je bilo odvratno. Neka hvala, Britney, ovo je za tebe. Šta? Zar stvarno moram da pojedem to? Dobro. Uspeću, ja sam jaka. Neverovatno, to je jako ljudo. Hajde, Britney, možeš ti to. Verujem u tebe. Let's go! Eto, uradila sam to. Ali sad će biti požar. Wow, to je čak i lepo. A šta je ovo? Fuj, odvratno. Ptice su kakile na nas. Konačno je to prestalo. Šta? O ne! Odvratno! Gde su moje pare? Moram hitno da obrišem to. Kako je bolje? Gde? Da vidimo. Wow! Zlatna krofna, super! Da vidimo. Šteta, neću ni probati. A ja ću jesti krofnu. Ne poližem, nema problema. Dođi ovamo, slatka moja. O, da. Ovo je ukus zlata, obožavam. Sad je more da jedem. Sve zlatno mi veoma dobro stoji. I ova slatka krofna nije izuzetak. Oh, yes. I ja ću jesti kao prava dama. Da, tako je. Šta je? Da ti dam? A nema šanse. Izvini, takva su pravila. O, kako sam srećna. Hej, stani, lopove. Odlazi odavde. Jasno, jasno. O, ideja. Bože, ovo je jako ukusno. Šta? Da, ja ne odustajem tako lako. O, bez
Uređenje, hitno vamo! Ukrali su mi krofnu! Ona ispod stola, uhvati je odmah! Zaglavio sam se, gospođica, zaglavio sam se! To je jako smišno! Eci, peci, ti si mali! Ej! O, sirovi krompir! To je zabavno! Ne radim ništa, pa dobro! Da jedem sirov krompir? Jeste li vi ludi? Neću ni da ga lišem. Jane, prijatno! Ja nadam se da je barem opran. Odvratno. Gotovo, završila sam. Izvoli. A šta? Sirov krompir? Još i sa tuđom pljuvačkom? Pa ne. To je odvratno. Sigurno ću povratiti. Izvinjavam se, ali idem ja kući. Ćao svima. Ej, stani. Ne može tako, Britney. Imamo izazov. Ali zašto? Dobro. Halo, šefe. A moraš mi hitno pripremiti taj krompir? Naravno, gospođice. Sad ću sve da uradim. Prepustite to profesionalcu. Dakle, ja ću vam pripremiti luksuzan pomfrit. I spržit ću ga na vatri. Da. Odlično mi ide. To je to, završila sam. Mislim da će se vam ovo zlatno pakovanje veoma svidati. Ubacujem sve unutra, a preko ću sipati pravo zlato. To je to. Gospođice Britney, prijatno. Hvala, to je veoma ukusno. A da, naravno, izvoli. Oho, idem ja. Divno. Ko ovdje ne hteo da jede krompir, jeli? Šta ćete sada reći? Kako lep miris. Šta je tamo? Wow, kako lepa torta. Cool. Uzmite kartice. Šta je kod mene? O da, najbolja kartica. I ja sam imala sreće. A ja? Šta? Ništa? To nije fair. Dakle, ja sam spremna da počnem. To je prelepo. Oduševljena sam. O ne, stani, uništit ćeš moju tortu. Dosta. Odvoji se od ove torte. Ne, još nisam završila. O ne. Sada možeš jesti? Sad je ova torta sva u pljuvački. Moram hitno sve da dezinfikujem. Da, tako je. Odlično. U stvari, koga lažem, to uopšte nije odlično. A možda da ukrasim ovu tortu? Da, stavit ću novac i dijamanti. To je već prava torta za mene. O da, super. A više nije gadna. Rado ću je probati. U stvari, znate, dodat ću još malo ukrasa. O da, predobro. Super. Da, znam. Ajoj, moji zubi. O ne, da li su ispali? To je katastrofa. Kako smešno. Mandy, pomeri se. Moram da slikam to. Takva si lepotica, Jane. Jako smešno. Prestani, daj mi to. Kakva sramota. What? Ne razumem šta je tamo. O ne, bože, to su ostrige. Ja ih obožavam. Da, ja isto. Da vidimo. O ne, neću ih ni probati. Loser. A ja ću da ližem. O ne, neću da jedem to. Hajde onda da se menjamo. Platit ću ti. Da, naravno. Još sam i zaradila, super. O ne, uhvatili su nas. Dobro, igramo pošteno. Hej, čekaj, vrati onda pare. A da, ups, znaš, ne mogu da ih nađem. Izvini, Jane. Ne mogu da verujem. Tako ste smešne, devojke. Dobro, konačno mogu da uživam u svom omiljenom jelu. Ali prvo ću dodati malo limuna. O, da. Jedva čekam da probam. Ovo je jako ukusno. Obožavam ostrige. Hej, dosta, prestani.
Sad je red na Mandy. Ne, ja ne mogu. Ne. Muka mi je. Oh, yeah. Mandy, hajde, jedi. Pomoći ćemo ti. Da, reci. Super. Bravo. O ne, sad ću povratiti. Šta? Fuj, kakvo je to vaspitanje? Zdravo, zdravo! Doneo sam vaše kutije. O, Bože! Ćao! Ko je to? Zašto je tu samo ruka? Prestani! Hoću kući! I šta je to bilo? Stvari, je li te povredio? Sutra ću ga naći i pojesti njegov mozak. Hajde, uzmite svoje kutije. Da vidimo šta sam naručila. Tačno. Evo mog bacača plamena. Uz pomoć njega ću ofarbati kuću u crnu boju. Šta će mi boja kad imam vatru? Da, tako je bolje. Vatra! Ne volim vatru, Drakula! Jao! Odvratno! Dakle, moja kuća je savršeno crne boje. Sad je treba ukrasiti koščicama. Par ovde i ovde. Sada moram pokriti kuću paučinom. Znam jednu dobru čaroliju. Dobrodošli. Hajde, radite. Ko je to? Ruka neće biti suvišna. Stavit ću par na krov. Savršeno. Zombi, šta je to? Daj mi moju kost, odmah. Tako je ukusna. Hoćeš da probaš? Odvratno, marš odavde. Wednesday nije raspoložena danas. Tačno. Telefon? Super. Sad ću pozvati jednog svog prijatelja. Ćao, dođi da mi pomogneš. Dakle, čekam te. Kako brzo. Odličan spomenik. Ja nemam takav. Jao, tako sam dobro spavao, ti si me probudio. Stigao sam, ćao. Odavno te nisam vidio u donjem svetu. Kupila sam sebi kuću. Super. Hajde da počnemo. Prvo treba ofarbati kuću. Sjećam se da voliš zelenu boju. Četkice nemam, ali nije mi žao da isprljam ruke. Jao, ne mogu da se rešim ove farbe. Ostavit ću ti par tragova na kući da ne zaboraviš svog prijatelja. Da. Super. I ne zaboravi na krov. Dodo, sad će sve biti. Na krov ću staviti travu, baš je dobro ovdje. Mekana. Izgledat će super na krovu. A sada treba staviti znak, da bi svi znali da ovdje živi zombi. A možeš li ga malo na stranu? Jel tako? Ne, vrati nazad. Umorio sam se. Hajde ovako da stavim, jel može? Da, super. Jo, je li sve u redu? Da, hoćeš mi platiti? Da, izvoli. To je baš ono što mi treba. Hvala. Ćao, ćao. Vraćaj se pod zemlju. Kako mi je drago što sam pobegla odatle i sada mogu da živim u svojoj kući. Okej, nastavit ću da ukrašavam kuću. Treba staviti daske na prozore. A ovdje ću okačiti mahovinu. I ovdje isto. Jo, šta je to? To mi treba. I još par gljiva sam našla. Wow, crv. Njam, njam. Ozbiljno. Zombi se sviđa. Odvratno. Kako sad da zaboravim na to? Možda ofarbati kuću u crvenu boju? Imam puno krvi. Tako je. O da, to će biti baš lepo. Pogledajte kako lepo krv curi po kući. Da. A sad ću pustiti svoju decu. Leteći miševi. O da, savršeno. A sad mi treba svetlo. I obavezno treba staviti znak da ne volim sunce. Neka svi znaju to. O da. Zombi, marš odavde. Znam da me voliš. Kako slatki pauk. Šta je stvar? Šta je to?
Hoćeš sebi kućicu? Okej. Sad ću napraviti kuću za tebe. Ali moraš mi pomoći. Donesi mi onu kutiju. A sad mi trebaju crne daske i pištolj sa lepkom. Hvala. Da bih napravila kuću za stvar, treba naneti lepak na dasku, a zatim zalepiti drugu dasku, treću i tako dalje. A sad ću sastaviti sve i gotovo. Stvar, nadam se da ti se sviđa. A sad ću napraviti staz od kamenja. Ovako. Ukrasit ću ogradu paučinom. Izgleda baš dobro. A sada moram napraviti sebi poštansko sanduče. Treba će mi samo daska i lobanja. To je to. A ja ću imati najlepše poštansko sanduče. Savršeno. Stavit ću crveni tepih. Šta je to? Pismo? Volim te. Jao, je li to od zombija? Ne. Zombi, ne sviđaš mi se. Jel da? Kako da ga zaljubim u sebe? Ali došla mi je ideja za poštansko sanduče. Napravit ću ga od kanta za zalivanje. Odlična ideja. A evo poštara, zdravo. Wednesday, sećam se vašeg plesa. Zaustavite ovo ludilo. Hajde, stavite pismo i odlazite. Doviđenja, idemo dalje. Hej, za mene pismo. Super, hvala. Nema na čemu. Neću da se rukujem s tobom. Idem ja, doviđenja. Opa, Drakula. Ali to nisu pravi očinjaci, jel da? Ma ne, to je nemoguće. Treba mi čekić. Nešto neće. Možda motorna testera. Koji lepak bre koristiš? Glupi čovek, ja sam pravi Drakula. Što si bacio pismo? Ajoj. O ne, šta to tako sjaj tamo? Je li to sunce? O ne, sklonite ga. Sakriću se u kući. Tačno. Unutra nisam ništa sredio. Sad ću popraviti to. Prvo treba farbati zidove u crvenu boju. To mi je omiljena boja. Kako lepo. A sad ću staviti na pod crveni tepih. Da. A na prozor ću okačiti crvene zavese. I obavezno sliku. Na njoj je nacrtan moj pradeda. Okačit ću ogledalo da bih mogao da se gledam u njega. Dole će biti polica sa češljom. Usput treba se očešljati. Da, tako je. Ovo mi je omiljena igračka iz djetinjstva. Tako sam se umorio, treba odspavati. Jel spava? Dede te poljubi moja uspavana lepotica. Niko me ne voli. Jadna ja, niko me ne trebam. Šta se desilo? Tačno. Mogu razmazati bale po zidu. Imaju odličnu zelenu boju. Ispalo lepo. A šta je to? Zemlja? Tačno. Treba je staviti na pod da bi mi bilo udobno spavati. Super. A sad mi treba sto i televizor. Tu će biti stolica. A pored log. Da, tako je. Na njega ću staviti moje omiljene slatkiše, oči i mozak. A još ću okačiti sliku Drakule. Tako je lepo ovdje. A pored ću okačiti svoju sliku. Sada imamo zajedničku sliku. Da vidimo šta imam u kanti. Burger i jabuka. Tu je jackpot. Moram se odmoriti. Zombi se sviđa. A šta ja da radim? Tačno. Za početak treba sve obojiti u crnu boju. Koristit ću boju spreju. Tako će biti brže. Savršeno. A na pod ću staviti tepih. Na zid ću okačiti neonske trake. A preko ću staviti vunu i obojiti je u crnu boju. Odlično. Sada imam osvetljenje.
svaka mi čast. Znam da je to prelepo. Tu će biti ormarić sa mojim knjigama, a na zid ću okačiti male kosture. Okačit ću sliku stvari, a u ćoše ću staviti još par detalja. I neću zaboraviti na svoju pisaću mašinu. Moram završiti svoj roman. I ne ometajte me. Moram završiti sve na vreme. Marš odavde. Dođite u posetu. Zapratite naš kanal ili ću popiti vašu krv. Dakle, već sam nacrtala prvi crtež. To će biti krofna. Okej. A važi. To je lako. Onda hajde da počnemo. Ja ću napraviti krofne od šarenog testa, a bit će nerealno ukusno. Prvo ću sipati roze testo u aparat, onda žuto, plavo i konačno zeleno. Zatvaram i čekam. Pametnica bakina. Već je spremno. Da, tačno, baku, pravo si. Poređat ću krofne u obliku smajlića, a sada treba dodati šarene konfete. Samo što ne mogu da otvorim teglu, šta je to? Hajde, otvaraj se! Pogledaj šta si uradila. Izvinite, nisam htjela stvarno. Ne, sve sam prosula. I šta sad da radim? Čekajte. Pa ja sam sve prosula upravo na krofne, odlično. I moje krofne su već spremne. Sad ću ih staviti na tanjir, a odozgo ću posuti šećerom u prahu. To je odlična kombinacija. Moja mama mi uvek spremala takve krofne. Odlično ispalo. Kako vam se čini, devojke, a? Veoma dosadno. Kod mene će biti crne krofne. Ne, nisu izgoreli. To je takvo testo. A krofne će biti veoma ukusne. Verujte mi. A sad ih moram preliti crvenom glazurom. Da. Odlično. Sada moje krofne izgledaju još lepše. Ali to još nije sve. Treba dodati još malo kreme od vanile. Sada to liči na mozak, zar ne? Ostalo je dodati sirup od jagoda. Stvar treba mi činija. Hvala. A sada sipam sirup od jagoda u činiju. Mislim da će tog biti dovoljno. Ostalo je samo napuniti špriceve sirupom. Smislila sam prank za baku. Bako? A šta je, draga? Bože, zašto tako plašiš staricu? Smirite se, to je samo sirup od jagoda. Preliću svoje krofne sa njim. A par špriceva ću nabosti u krofne, da bi Kate mogla dodati još sirupa. Eto, sve je spremno. Može se probati, Kate. Wow! Bože, je li to mozak i krv? Kako strašno! Ali moram da probam. Nevjerovatno, pa to je krofna i sirup od jagoda. Cool! Veoma ukusno. A šta je u špricu? Sad ću da probam. Prelepo, to je sirup od jagoda, super! Sad je red na ove krofne, izgledaju baš slatko. Pa nije nešto, bako? Tužno. A nikad nisam vidjela tako šarene krofne i jedva čekam da probam. To je prelepo. Teško je zabrati pobednika. Neka se odluči brojalica, a biram ovo. Da, pobeda je moja. Dete, vrati baki naočare, a moram vidjeti šta je nacrtala Kate. Pije mi se koktel. Spremite mi nešto ukusno. Naravno. Super, sestro. Okej. Dakle, početi. Tačno. Prvo ću uzeti ovakav kalup, a u njega ću staviti par bombona Toxic Waste. Mnogo su kisele, znam. A sada to sve stavljam u rernu da se bombone istope. A zatim će se stvrnuti i imat ću jestive čaše. Zar to nije cool? To
To može se vaditi. Hajde, zašto neće? A daj da ti pomognem, Enid. Probaj sad. Baš ti hvala, bako. Sad će sigurno uspeti. O, da, kako lepe čaše imam. Sad ih treba napuniti Skittles bombonama. Ali prvo ću rasporediti sve bombone po bojama. Ne mogu da odolim. Moram probati. O, da, prelepo. Dakle, gde sam stala? Aha, stavljam bombone u čaše. A zatim dodajem Sprite. Jao, opet ne mogu da otvorim. Šta je to? Tačno. Otvorit ću limenku s pomoć šnale. Hajde. O, ne. Nisam trebala da mučkam limenku. Sad sam sva mokra, ali nema veze. Još mi je ostao sok. Sad ću ga sipati u čaše. Odlično. Sad je vreme da ukrasim to. Koristit ću šlag i bombone njort. O, da. To je prelepo. Ostalo je dodati šećerne duge i to je to. Ponosna sam na tebe, Enid. A sad je moj red. Spremit ću za Kate koktel od povrća, paradajz, krastavac, a malo šargarepe i moj tajni sastojak, celer. A sada treba sve umutiti u blenderu. Kako lepa zelena boja. I miris je divan. I što je najbitnije, sve je prirodno i zdravo. Enid, pomiriši. Super, bako. Jadna Kate. Svoj koktel ću služiti u ovoj čaši. Ostalo ga je spremiti. Ja sigurno neću koristiti Sprite, to je banalno. Imam svoje jedinstveno piće. Sama sam ga napravila. Stvar, treba mi tvoja pomoć. Možeš skrenuti pažnju, Enid. Hajde, nemoj me izneveriti. Kako ukusan šlag. Kome golica, prestani. Umreću. Šlag je kod mene, dobro je. Sad ću ukrasiti svoj koktel. Slepi miš, marš odavde. Dobro, sad ću te uhvatiti. Odlično. Ideš pravo u moj koktel. Ubacujem slamku i može se probati. Odlično, Wednesday. A bako, probudi se. Oho, sve izgleda jako ukusno. Želim da probam ovaj. Joj, kako čudan osjećaj. Šta je sa mnom? Neću više da pijem to. A šta je ovdje? Izgleda čudno. Sad ću probati. Uj, je li to povrće? Ne sviđa mi se. Wow, a ovi kokteli izgledaju super. Jedva čekam da ih probam. O, da, obožavam šlag. I koktel je super. Ovo je pobeda, čestitam. To, pobedila sam. Hvala, hvala. Izvinjavam se, ali čeka nas Kate. Da, gotovo. Hoću pastu. Okej. Daću sve od sebe. Ja sam već smislila šta ću da spremim. Stavljam crven na tanjir. Šta? Kakav užas. Enid, baci to. Uj. Upropastili ste mi jelo. Jao, sad ću vas naučiti da kuvate. Treba uključiti šporet i sačekati da voda provri. A sada uzimam špagete. Enid, i ti kreni. Naravno. Jao, samo što su ove špagete baš dosadne. Ja imam bolju ideju. Napravit ću. Jao, šareno testo. Enid, možeš li da paziš malo? Svi smo u brašnu zbog tebe. Stvar, očisti me. Izvini, Wednesday, nisam namerno, samo mi je brašno upalo u nos. Dakle, treba sipati brašno na dasku, a zatim napraviti rupu u sredini. Unutra ću razbiti par jaja. Super, ostalo je promešati sve. Eto, testo je spremno. Sada treba napraviti kuglice od testa i najzanimljiviji deo. Dodajem različite jestive boje. Da, imat ću lepe šarene špagete. To će biti mnogo lepo. Sad ću razvaljati testo i iseći špagete. O, da, svaka mi čast. Ostalo je to skuvati. Stavljam sve u kipuću vodu. A moje špagete su već spremne. Jao, ne vidim ništa. A gde je kečap?
O, evo ga. Bako, prvo treba otvoriti flašu. Izvoli. O, hvala, draga. Pomogla si baki. A jao, samo ne to. Bako, uzmi salvetu. Let's go! O, hvala još jednom. Sada konačno mogu sipati kečap u špagete. To je to. Let's go! Odlično je spalo, Bako. Ne razumem šta je to odlično. Kod mene će biti mnogo bolje. Stvar, treba mi mastilo od sipe. Hvala. Dodat ću malo u moje špagete. I sad su špagete crne. Da, to sam ih htjela. A sad ću dodati malo kečapa. I ukrasiti sve očima. Jesu prave? Volela bih da jesu, ali ne. To su žele oči. Mislim da će se Kate dopasti moja pasta. A dete, šta je kod tebe? O, moja pasta je spremna, konačno. Stavljam na tanjir i to je to. A Kate, prijetno. Wow, jau, jesu to oči? Plašim se. A zašto su špagete crne? Ne razumem. Dobro, probat ću. O, fuj, pa nije nešto. Izvini, Wednesday, ali ispalo je loše. A sad ću probati ovu pastu. O, da, prepoznala sam je. Baka mi stalno sprema takvu. O, duša mala. Wow, kako lepa pasta. Probat ću. Sviđa mi se. Spremna sam da pojedem sve. Ova pasta je najbolja. Njam. Još malo i završila sam. Hoću salatu. Super. O, to je lako. Oh yeah! Baka je u pravu. To je prelako. Let's go! Ja krećem, a treba mi salata. Odcepat ću je ovako. A sad ću uzeti piletinu. A već sam je skuvala. Treba je seći na male kvadratiće. Tako je. Stavljam na tanjir i dodajem tost hleb. Sama sam ga napravila. O, da, veoma ukusno. O, a za malo da zaboravim na sir. Obavezno mi treba. A narendaću malo odozgo. Dovoljno. Moja salata je spremna. Let's go! O, znam. Spremit ću super salatu. Imam baš mnogo povrća, ali moram smisliti nešto zanimljivo. Prvo ću iseći sve. Oh yeah! Da, tako je. I obavezno treba sir. Baš je ukusan. A da bi moja salata bila ne samo ukusna, već i lepa, iseći ću povrće i sir u obliku cvetića. Samo pogledajte kako je lepo ispalo. Oduševljena sam. Nabošću sve cvetiće na štapiće, a sada stavljam sve u vazu. To je to. Stvarno misliš da je to lepo? Sad ću ti pokazati šta je lepo. O, Bože! A Wednesday, pazi, molim te! Šta vam je? Znam šta radim. Sad ću iseći papriku. Zatim salatu. Tako je. Salatu ću staviti u papriku. A zatim mi treba krastavac. Njega ću iseći na tanke komade. Savršeno. To će biti jezik. Yes! Sad mi trebaju masline. Nabošću ih na čačkalice i staviti u papriku. To će biti oči kao što ste shvatili. Samo pogledajte ovog monstruma. Kate, možeš probati. Wow, je li to vaza sa cvećem ili salata? Treba probati. Povrće, ne sviđa mi se. O, ova salata je sa piletinom i sirom. Sad ću probati. Wow, baš ukusno, sviđa mi se. Stavljam 1.000.000 lajkova. Super. Znala sam da će joj se svidati. Opa, je li to monstrum? Od čega su ovi oči? Fuj, mrzim masline. Fuj, dakle najlepšu salatu je spremila baka. O, konačno sam pobedila. To